Ja moram najiskrenije, bilo je uzbudljivo, Boga mi, da čestitam, teška utakmica i za vođenje i za igranje i za nas za gledanje. Poveli smo dobro, pa smo malo stali. U drugom poluvremenu ponovo i na kraju kad je bilo potrebno da budemo pravi, bili smo. Pa da, ja sam i pričala sa devojkama da će svaka utakmica biti ovakva, da će biti gost za god, da nema opuštanja. Mi smo poveli u prvom poluvremenu, što jeste dobro, i dalo im i snage i motivacije, međutim u jednom trenutku smo stali, što su oni znali da iskoriste. Imali smo par nekih sumnjivih isključenja za mene, ali su bile isključenje i onda su oni došli u ravnoteži sa rezultatom. Međutim, u drugom poluvremenu su krenuli bolje. Ja sam se plašila da samo psihički ne podnemo, ali ne bi trebalo, da smo jako spremne fizički. Pričale smo o tim segmentima da će go za go biti, da će odlučivati nijanse. Tako da smo se pri kraju vratile i onda stvarno svaka čast devojkama na borbenosti, na srcu. Ekipa i dale su sve od sebe. Ekipa, naravno, to i kažem. I ja im se zahvaljujem, eto, što nam je prva pobeda u sezoni, što naravno daje krila za dalje nastavak sezona. Ali Zaječar, dobar tim. Zaječar je odličan tim. Mi nismo imali informacije zato što nigde nisu igrali prijateljske utakmice. Znali smo samo pojedince koje su doveli i znali smo koji su to igrači. Tako smo se ispremali. U principu svaka čast